Na inicijativu mesne zajednice i njihovog odbora poznan sam ovde na izradi murala, međutim, bilo mi je drago kad sam shvatio njihovu nameru da pomognem ujedno i da i deci nešto u smislu grinčarstva, koliko ja znam o tome, da im pokažem da eto krenu nekim putem, na kraju krajeva ipak sajem grinčarstva. I verujte, postoje deca koje već znaju od deke. A normalno kad je ovo staroplaninski naš, da kažemo, jedan od brendova. I nije bilo to čudo što naša deca se interesuju za ovu vrstu zanata, da kažemo, ili umetnosti. Tako da sa zadovoljstvom sam prihvatio i verujte, uživim u tome. Oni su maštoviti, kreativni i imajući vidio da je ovo naš prvi sajam, mi smo već, ajde da kažemo, krenuli sa nekom vrstom azbuke. Nama je cilj da oni upoznaju materijal s kojim će oni da se bave narednih godina, a to je jako važno. Vina je to ipak u pitanju. Vidite sad da idemo, radimo konkretno na točku za oslikavanje grnčarije. Nećemo, nadam se da ćemo iduće godine raditi na pravom grčarskom točku koji, verujem, javnost jako dobro. A vi biste pravili koliko ovaj? Aha, ajde malo da ga...